Danas smo imali drugu sednicu upravnog odbora ugovora o okružnoj privrednoj komori Pirot i drugu sednicu Skupštine, gde smo usvojili izveštaj o radu 2017. godine i usvojili planove za 2018. godinu. Svi naši planovi upravni odbor Skupštine su usvojili jednoglasno. Znamo šta ćemo da radimo 2018. godine. Usvojili smo izmenu pravilnika o naplati članarine, tako što smo na osnovu iskustva 2017. godine malo rasteretili privrednike i malo smanjili članarine tamo gde je to trebalo. I na neki način usaglasili ono što su oni nama predlagali tokom ovih 4 meseca koliko smo imali kao probni period rada komore. Ovdje kada su svi izrazili zadovoljstvo i ja isto izražavam zadovoljstvo, 160 članova u komori svaki dan, mesec nama priđe po neka kompanija u članstvu komore. To je veoma za nas značajno, to pokazuje da ćemo imati u 2018. godinu puno aktivnosti i da opravdamo to poverenje.